Učenici završnih razreda srednjih škola ovih dana polažu maturske ispite. Stečena teorijska i praktična znanja na testovima i ispunjavanjem ispitnih zadataka potvrđuju i učenici ekonomske škole PIROT. Maturanci su završili svoje školanje u petak, u ponednik smo držali sedmice odeljanskih veća i od juče krenuli ispiti. Juče bio ispiti srpskog jezika i književnosti, danas polažu, polažu ekonomisti teorijski test i kulinarski tehničari polažu praktični maturski rad iz kovarstva i usluživanja. Polažu i oni srpski jezik i ženost, polažu izborni predmet i ovaj, teori, i ovaj praktični deo. Praktični deo polagalo je danas osmoro od 25-oro učenika smera kulinarski tehničar. Među njima su Jovana, Danica i Ninoslav. Svi su pokazali odlično znanje i umeće u pripremi i serviranju hrane. Imalo je treme, nije da nije, ali kad smo videli da je sve lagano i da mislim nam profesori pomaže kad negde zapnemo i sve to videli smo da nije uopšte teško. Podelili smo se u više grupa i danas smo pravili hladna predjela jela po poručbeni i neka gotova jela pravili smo i salate i palačinke kao dezert Kada smo pripremali najteže mi je bilo priprema sotea ali a, pored toga pripremali smo i gulaš koji je bio lak. Ja nastavljam školovanje u Beogradu na a, visokoj hotelijerskoj školi a, Oce gastronomija. Ova generacija učenika ostala je uskraćena za pohađanje dela praktične nastave kod socijalnih partnera, odnosno u ugostiteljskim objektima. To nije bilo moguće zbog pandemije koronavirusa, pa su profesori ulagali dodatne napore jer su bili prinuđeni da sa njima rade samo u školi. Obično imaju manju pomoć profesora kad je maturski diplomski ispit, ali sad šta da se radi, ova generacija je malo oštećena što se tiče stručnih predmeta koji u svom sklopu sadrže praktični nastavu u bloku, kao što je konkretno slučaj sa kulinarskim tehničarima, pa izlazimo maksimalno susret da, da to u najboljem redu prođe. Ekonomska škola Pirot i u novoj školskoj godini upisuje buduće kulinarske tehničare. Školovanje za ovo zanimanje postaje sve perspektivnije jer po završetku srednje škole mnogi od njih odmah dobijaju posao.